Većina pripadnika LGBT populacije, kao i sami organizatori, žele više tolerancije, ljubav i harmoniju. Kako stručnjaci procenjuju, oni su sada pokazali suprotno. Nakon što je saopšteno da će parada biti otkazana, odnosno odložena, predstavnici LGBT populacije pozvali su evropske institucije da reaguju i kazne Srbiju zbog takve odluke. Upravo zato smo doneli odluku da se ne održi ta parada. I neće biti promene te odluke. Može da me zove Džozef Bajden, može da zove Anu Brnabić ko hoće, može da zove Putin, Zelenski, Erdogan, kogod hoće, neće biti promene te odluke. I to je nešto što ste valjda naučili, kako se država ponaša. Država meri bezbroj puta, kad preseče, kada donese odluku, odluke države se poštuju. Srpska javnost je podeljena kada su u pitanju njihove namere, jer dok se Srbima na Kosovu i Metohiji pred kućnim pragom zvecka oružjem, oni su, iako prihvaćeni u društvu, na ovaj način podmetnuli nogu na evropskom putu sopstvenoj zemlji. Da li je mir, ljubav i tolerancija na koji pozivaju upravo ono što propagiraju? O tome pričamo u nastavku emisije. Naše gošće ovog jutra su Ana Petrović iz Udruženja Da se zna. Dobro jutro. Dobro jutro. I narodna poslanica Milica Đurđević-Stamekovski. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala vam što ste došli. Gospođo Petrović, zašto može Pride u Beogradu, a Euro Pride, evo kako smo čuli juče od predsednika Vučića, ne može? Pa, mi za sada još uvijek ne znamo kako je došlo do informacije da je nešto otkazano od strane države, što može biti otkazano samo od strane organizatora. Ja radim za organizaciju Da se zna, koja se bavi bezbednošću zapravo LGBT plus ljudi, odnosno mapiranjem i dokumentovanjem protivpravnog postupanja motivisanog homofobijom i transfobijom, tako da ne učestvujem direktno u organizaciji Europride, iako naravno mi to podržavamo i mislim to je nešto što je za našu zajednicu veoma važno. Ono što i dalje znamo je da postoje naravno razlozi zbog čega bi država mogla da interaguje i da uputi na odlaganje, ali za sada te razloge još uvijek nismo čuli. Tako da ovo sada kako stoji je čuvena protivustavna mera i to, nažalost, tako ne, mislim, morat ćemo da dobijemo neko obrazloženje. A u ovom trenutku mi zapravo, osim izjave predsjednika da je bez obrazloženja nešto otkazano ili odloženo, to je nemoguće. A što to znači zapravo? Dakle, mi i dalje ne znamo šta se dešava sa Europrideom. Mi prethodnih dana smo pričali i naši sagovornici su rekli svi ti ljudi će svakako doći u Beograd i oni će imati sve te manifestacije i sve te tačke koje... Odnosno, izvinjam se što vas prekidam. Znači, ono što je u Pride Weeku, odnosno u nedelji koja prethodi šetnji, isplanirano, tako da kažem, znači od koncerata, predstava, izložbi, predavanja i tako dalje, će se sve dešavati. Mislim, to opet kažem neki... A to je u sklopu Europride. Tako je. U ovom trenutku, koliko smo mi shvatili, pominje se samo zabrana konkretne šetnje, zato što je, iako, kažem, ne mogu ja sad kažem jer je nebezbedno, jer mi nismo dobili nikakvo obrazloženje da je nešto nebezbedno. Iako, naravno, juče smo mogli da vidimo da su agencije prenale da se ministar unutrašnjih poslova, gospodin Vulin, sam ponudio da proglasi da je nebezbedno, ali za sada još uvijek nema. Papira nema, to je ono što nedostaje. E dobro, ajde sada da onda probamo da raščlanimo i sa vama. Ako će biti sve te manifestacije svih tih dana u oči same šetnje, šta onda znači zabraniti Europride? Je li vama jasno šta se zabranjuje i šta će se dešavati tih dana? Pa, koliko sam shvatila, zabranjuje se ono što jeste javna demonstracija i što ugrožava i javnu bezbednost i javni moral kao ustavom zagarantovane kategorije, a sve ostale aktivnosti koje su zatvorenog tipa i koje ne ugrožavaju osjećanja većinskog stanovništva koje je de facto protiv održavanja takve šetnje, koliko razumem, će biti dozvoljene. I mislim da je to jedna vrsta čak i kompromisa. Ne bih se složila sa tim da Pride podržava celokupna LGBT zajednica. Mislim da je to poprilično izvučeno iz konteksta i da niko od nas nema prava da govori u ime svih tih ljudi koji potpuno normalno žive u ovom društvu, obavljaju različite profesije. A ne bi se složili sa vama, barem ovo što su kod nas gostovali. Dobro, ali reč je ipak o ljudima koji su angažovani u okviru same organizacije Europride-a i koji imaju neretko i svoj materijalni interes da to čine.
a sa druge strane ta lica su potpuno integrisana u našem društvu, žive normalno, ne smatraju da treba zbog toga javno da demonstriraju, niti da učestvuju u manifestacijama koje su u proteklom periodu zaista koristile mnogo manje da promovišu nečija prava, a mnogo više da vređuju osjećanja većinskog stanovništva u Srbiji. Ja ću podsjetiti da smo mi imali zaista besprizorne situacije kada su lica muškog pola oblačila narodnu nošnju, srpsku tradicionalnu šumadijsku narodnu nošnju, kako bi doslovno igrala oko šipke ispod nekakvog šatora. Pa smo imali situaciju da su nošene mantije od strane tih istih lica, mantije sveštenika Srpske pravoslavne crkve. Pa smo imali situaciju da su zaista pogrdni sadržaj izricani o patrijarhu, blaženopočevšem Irineju, o blaženopočevšem mitropolitu Amfilohiju Radoviću, da su sa tih poruka slate, sa tih šetnji slate poruke da Kosovo nije deo Srbije, da je to država. Dakle, imali smo zaista manifestaciju nečega što je karikaturalno, što je vulgarizam i što je neprimereno. Dobro, i samo, evo, samo da vam prekinem sada, jer verujem da ste čuli sigurno prethodnih dana da s druge strane, onda kada pričamo, na primjer, o ovim porodičnim šetnjama i tim litijama koje su bila ovog vikenda i koje su najavljene ponovo, oni kažu pa ni to nisu porodične šetnje, nego su to neki ruski špijuni, tu su se slale također drugačije poruke, kakve to veze ima sa porodicom, oni su tu videli ljude u uniformama. Kako onda to objašnjava? Ja zaista nisam videla ljude u uniformama, ali sam videla očeve, majke, decu, videla sam predstavnike Srpske pravoslavne crkve, videla sam predstavnike udruženja Kola srpskih sestara koje postoji više od jednog veka u našoj zemlji, našoj tradiciji. Videla sam profesore, videla sam intelektualce, videla sam ozbiljne ljude, a nisam videla ni jedan kamen, ni jedan papirić na ulici, ni jednu pogrdnu reč, niti sam videla bilo kakvo neprimereno skandiranje. Dobro, ajde građani da pitamo... koji su se okupili, to su učinili u molitvi, u tihovanju, dostojanstveno i mirno. Svako ima pravo da iznese svoje mišljenje i mi naše mišljenje iznosimo u ime većinske Srbije. Smatramo da na taj način ugrožavamo bilo čija prava. Smatramo da paradiranje ovakvog tipa, kao što je najavljeno, škodi i samim interesima LGBT populacije u Srbiji, jer ih predstavlja kao jednu grupu vulgarnih ljudi, grupu koja provocira i grupu koja ignoriše kategoriju javnog morala koju je Ustavom zagarantovan. Dobro, evo da pitamo gospođu Petrović, kako ste vi videli ove litije i kako, da li vi se slažete ili se ne slažete sa gospođom Stamenkovski, da je ovo u stvari kontraproduktivno za LGBTQ populaciju? Pa ne samo populaciju. Ću se odrezati kratko na nešto što je Milica sad rekla, a to je da argument zapravo da čak ni sama LGBT populacija ne podržava Pride i da je nezahvalno da govorimo u ime celene populacije, dok Milica s punim pravom govori u ime većinske Srbije, pošto valjda ne postoje ljudi koji su, deo većinske Srbije podržavaju ljude koji su LGBT+. To je, mislim, demagogija prve vrste i zaista taj argument ne možemo da prihvatimo. Mislim da u najboljem slučaju pustite nas da pričamo o tome što mi hoćemo na toj paradi da postignemo. I zanimljivo je kako ste se osvrnuli na sve ono što mi nismo, vulgarizam, nešto što je nenormalno i tako dalje, a ni malo na ono što mi jesmo, to jest građani drugog reda u zemlji u kojoj imamo iste obaveze ali ne ista prava. I zapravo sad dolazimo do toga onog čuvenog diskursa koji niko neće da pomene. Pred vama je trenutno jedna majka. I pred vama je trenutno neko čiju vi porodicu ugrožavate. Jer moja ćerka gleda ovo. I ona se sad pita kako je moguće sa svojih 9 godina da neko za moj život ceo kaže da to je neko paradiranje. Ne, to nije paradiranje. Mi tražimo naša osnovna ljudska prava. Znači, mi tražimo pravnu mogućnost, ništa drugo od toga. I sve dok tu pravnu mogućnost ne budemo mogli da ostvarimo kako je ostvaruju drugi građani većinski, većinskog dela, mi ćemo morati da imamo miran protest, koji je uvek bio samo miran, sa koga su uvek slate samo poruke ljubavi, koji nikada nikog nije ugrozio, gde nikad niko nije bio prebijen i nikad niko nije pozivao ni na kakav govor mržnje. Ne znam odakle vam ideja da mi propagiramo bilo šta o Kosovu. Mi smo građani ove zemlje i možda svako ima svoj stav o spoljnoj i unutrašnjoj bilo kakvoj drugoj politici, ali konkretno na toj šetnji mi tražimo samo svoja osnovna prava. Ne, svoju pravnu mogućnost.
Ja zaista moram da intervenišem, ja zaista nisam stekla utisak da sam i jednom rečju osporila vaše pravo na život, da sam ugrozila vaše dostojanstvo, niti da vaša ćerka ili bilo ko kome je stalo do vas, pa i vi sami, budete ugroženi. Ja ovde ne govorim o vama, ja ovde govorim o jednoj manifestaciji i govorim o jednoj ideologiji koja se promoviše pod izgovorom i pod plaštom borbe za ljudska prava. Na isti način sam o tome razgovarala i sa koordinatorom Markom, koji ovih dana nastupa u ime organizatora Europrida, koji je podržavao manifestaciju Mirdita, učestvovao na njoj, u okviru koje su ugrožena osnovna ljudska prava srpskom narodu, a da ne govorim da je ugrožen ustavni poredak Republike Srbije, jer je ta manifestacija korišćena za promociju nezavisnosti takozvanog Kosova. I ta manifestacija, pa kako nisam, ja se bavim tom manifestacijom već duži niz godina, s obzirom na to da sam reagovala, čekajte, molim vas, manifestacija Mirdita služi za promociju takozvane kosovske kulturne baštine, koja se prikazuje kao autohtona i koja je isključivo albanska, ne srpska. I manifestacija Mirdita ima za cilj da srpsku javnost pripremi za ulazak takozvanog Kosova u UNESCO, što bi dovelo do toga da naši manastiri i naši kulturni spomenici, koje su oni rušili na Kosovo i Metohiji, dok ste vi to verovatno prespavali, budu pripisani za ostavštini nekakve kvazi državne tvorevine koja se zove Kosovo. Dobro. To danas, nažalost, stigli od Europrida do Mirdita. Zato što je reč o istim ljudima. Milice, je činjenica. Čekajte, da mi ovdje pričamo o Prajdu i o osnovnim ljudskim pravima. Osnovno ljudsko pravo vama nije osporeno. Čekajte, molim vas. Vi učestvujete u medijima pojedinako. I kosovske kulture. Ja znam da biste vi da se manete Kosova. Ja znam da biste vi da se manete srpske kulture. Ali čekajte, gospođa je reagovala na to da oni se nikada time nisu bavili. Znači, ja iznosim argument. Ove, čekajte, molim vas. Nisu se bavili na Prajdu, to je ne, rekla. Molim vas, nostili ste, pa evo, građani imaju priliku, svako ko ima internet može u ovom trenutku da u pretrazi pronađe fotografiju iz poštovanja prema vašoj emisiji. Ja danas nisam ponela sve te fotografije da ih ovde pokazujem, jer ne želim da oduzimam vreme uopšte celoj vašoj ceremoniji, koju predstavljate kao borbu za vaša prava. Ja odgovorno tvrdim da tu nema borbe za prava i također tvrdim da ta prava nisu ugrožena i da svi građani koji sebe identifikuju u društvu isključivo kao deo heteroseksualne ili LGBT zajednice pokušavaju da samo određene karakteristike svoje lične postave kao jedini orijentir. Izvinite, vi pored toga što ste pripadnik LGBT populacije, ste i još nešto drugo u ovom društvu. E, pa što? I učestvujete, molim vas, učestvujete u medijskom prostoru, učestvujete u debatama. Ne vidim na koji način se odražava ta diskriminacija. Mnogo veću diskriminaciju vidim nad radnicima, na poljoprivrednicima. Da, udata sam. Ali uopšte nije bitno. Ako biste, ne li Bože, možete desiti. Ali ajde da čujem, ajde da čujem. Pa ja sam slušala, ja sam u vašoj emisiji debatovala. Znači vi sad hoćete, znači vi kažete ma. Ne, ja nisam rekla ma. Jel nasleđujete vašeg partnera, Milice? Ne možete vi moj brak da izjednačavate sa time. Zašto? Zato što ne možete. Zato što je brak, po ustavu Srbije, brak zajednice muškarca i žene. Mi pričamo o pravnoj mogućnosti nečega što ne pričamo. Da li sam se ja založila u okviru svih tih debata da se taj odnos reguliše poput instituta? Apsolutno. Tako ćete reći da moje pravo nije ugroženo? Ne. Institut bliske osobe. Sad ste rekli da moje pravo nije. Postoje ugovori koji mogu da regulišu imovinska pravna pitanja. Ja sam se za to založila uvažavajući određene vaše potrebe u ovom društvu. Ali ne možete. Da li je vaše zalaganje jače nego moje? Ma ne pričamo mi o braku, mi pričamo o pravnoj. Ja sam vas pitala, jeste li vi u poziciji da nasledite vašeg partnera sa zajedničkom imovinom? Ja vama kažem da ni u jednom trenutku ne možete da izjednačavate moju bračnu zajednicu sa tim što vi pokušavate da nazovete brak. Vi možete da posetite svog muža u bolnici. Vi možete... Da, jeste. Tako je, da. A ja svoju partnerku ne mogu. Milice... Nemojte, molim vas. Pa nemojte demagogiti sad ponovo. Ali zašto? Ja, to su moja prava, ja imam isto pravo. Ja sam Srpkinja, imam matični broj, živim ovde, plaćam porez. Vi, isto to. Vi imate pravo, a ja nemam pravo. Obratite se državi Srbiji. Ja se obraćam državi Srbiji. Na koji način? Ali na koji način? Tako što ćete da skrnavite narodnu nošnju? Tako što ćete da skrnavite mantiju? Tako što... A čekaj, kako da se manem narodne nošnje? A čega da se držim ako se toga manem? Ovoga što vam ja pričam. Zašto da se držim ako se manem svoje tradicije? To je mirna borba za osnovna ljudska prava. Ne ugrožavamo mi nikakve tradicije. Dozvolite da vam dam savjet. A moj pradeda je bio solunac na Solunskom frontu.
Molim vas, znači nemojte vi meni sada recite, tome kako smo vi manji Srbi. Da mi kažete, da li biste danas svom pradedi koji je prošao Golgotu rekli da je vaša najveća muka što vi ne možete posjetiti vašu partiju u bolnici? Da, zato što u isto vreme studirali pa smo oni, pa mu je bilo jasno. Nemojte, molim vas. Ali vašeg dedu Solunca je lečila Nadežda Petrović, koja je osnovala kolo srpskih sestara, čije predstavnike danas nazivate litijašima, koji učestvuju na litijama, koje pokušavate da... Predstavnike, ne potomke. E, to je nešto drugo. Ali ajde da pričam. Potomci su uglavnom na sedmi. Vratimo na diskurs toga da ja svoja prava ne mogu da ostvarim na isti način. Nemojte da pričamo o dedi Solunca, onda molim vas. Pa da, da, nego ćemo pričati. Ali je deda Solunca prešao Albaniju zato što je verovao u LGBTQ+, nego zato što je verovao u ljudska prava i verovao u to da država Srbija mora bude pravna država. Zato što je verovao u slobodu i određene vrednosti. A sad ću da vam kažem i zašto. I vratimo se na to. Ja ne mogu na isti način, iako smo obe žene, iako smo ovde rođene, iako smo Srpkinje, iako ovde imamo prava i obaveze, samo što ja imam više obaveza, a manje prava, a vi imate i jedno i drugo. I dok to ne bude isto, mi nećemo prestati da se borimo na miran način, podsjećajući jedan dan u godini to većinsko stanovništvo, toliko uvređeno većinsko stanovništvo, da naša prava nisu ista. Ali čujeni se to na Prajdu. Znate, ja mislim da nekako se u javnosti stiče utisak da Prajd prođe, dođe, prošetate, uvek imamo tu neku retoriku šta se sve dešava na Prajdu, ali zaista ne znam da li čujemo sve te vaše zahteve. Evo, sada smo od vas čuli šta su zaista problemi sa kojima se suočavate. Ovo je samo početak. Ovo pričamo o onome što bi trebalo da zakon o istopolnim zajednicama koji nije ušao ni u skupštinsku proceduru, trebalo da donese. To su te četiri stvari koje muče svaku osobu koja je u istopolnoj zajednici, to je pravo nasleđivanja, imovine, penzije, bolničke posete ili odlučivanje o posthumnim, nažalost, stvarima i znači, pravne regulative unutar zajedničkog života, ne znam, dizanje kredita ili tako nešto. Žao mi je... Usvajanje deca. Ne. Gde vam je to pisalo? Kad završite, neću vas prekidati. Aha, dobro, možda vi znate nešto, ja ne znam. Brak kao tekovina koja je toliko čvrst u ovom društvu da je 21 žena ubijena u porodičnom nasilju, da su razvodi toliko česti. A to se inače ne dešava u zajednicama LGBT. Ne, jel ste čuli nekada da... Nemojte, pa kako nisam čula? Evo, pre tri godine transseksualna čuvio svog momka. Pa šta sad, jel ja treba da govorim o LGBT zajednicama? U ovoj godini 21 žena ubijena od strane svojih partnera. Vi ste iskopali jedan slučaj. I okej, nakon je način. Sam ja iskopala. Ovo hoću da vam kažem. Da to nije u redu što govorim. U redu je zato što ovo što ja govorim su činjenice, a ne nešto što ćemo sada napabirčemo, pet istih stvari koje ćemo da vrtimo non stop. Dobro, dobro. Znači, tako moji istopolnim zajednicama bi trebalo da nam da tu pravnu mogućnost i to je prva stvar. Mi, naravno, na Prajdu ne protestujemo samo zbog toga. Protestujemo i zbog zakona o rodnom identitetu, znači koji treba da niz drugih stvari reši kada su transrodne osobe i njihovi izazovi u pitanju, u životni. Pa dalje, znači, zalažemo se za primjenu člana 54a, što je, znači, otežavajuća okolnost pri krivičnom delu, ugrožavanja bezbednosti i sloboda, čime se konkretno, znači, moja organizacija bavi, jer nije isto kada je neko pretučen, niko ne treba da je pretučen, ali ako je neko pretučen zbog svog ličnog svojstva ili verske pripadnosti ili nacionalne manjine ili tako nešto, tu možemo da primjenimo član 54a Krivičnog zakonika Srbije. To su sve neke stvari i niz drugih. Znači, mi samo hoćemo da probamo da iz ovog, i ne kažem, mi nismo, kako kažem, nemamo mi i svi ista prava i obespravljeni smo generalno, ali mi ipak moramo da vodimo računa o tome da bezbednost i prava budu na istom nivou. Stali smo u jednom vrlo usijanom trenutku. Evo, Milice, voljela bih onda da nastavimo sa vama. Dakle, evo, čuli smo sada neke zahteve i to što bi trebalo da čujemo verovatno i mnogo glasnije i na samom Prajdu. I vi ste negde rekli da vi to sve podržavate. Ali šta sam da to u praksi? Ne, ja nisam rekla da sve podržavam. Ja sam rekla da sam zaista upućena u te zahteve. Sve ste ovo znali? Tako je, apsolutno, zato što sam učestvovala u najmanje 30 debata koje su bile posvećene usvajanju zakona o istopolnim partnerstvima. I u okviru tih debata iznala sam stav Srpske stranke Zavetnici, uvek stav Srpske stranke Zavetnici, ali sva istraživanja pokazuju da velika većina građana deli to mišljenje. I da nije tako, ova parada bi bila održana. Sasvim sigurno je takav izveštaj stigao i na sto predsednika Republike, koji je na osnovu raspoloženja u javnom mnjenju između ostalog doneo odluku da parada bude otkazana, odnosno da li će to učiniti nadležne institucije, ostaje da vidimo, ali da ne ulazim sad. Ali problem je samo Evropride. Što se tiče zakona, dakle ovako, što se tiče zakona o istopolnim partnerstvima, ja zaista pozivam sve da pročitaju na koji način je Čomićkino ministarstvo sastavilo taj predlog. Na nekoliko svega strana teksta ja sam pronašla preko 40 pravopisnih grešaka. Dakle, oni nisu u stanju da se pobrinu o pravopisu. To je jako bitno.
Znači, čekajte, ako ste progresivni, ako ste vi Švedska 22. vek, ako ste vi u korak sa svetom, a mi smo zaostali primitivni, dozvolite da vam sugerišem da morate da poradite na pravopisu. To pod broj 1. Drugo, prepisano je sve što se odnosi iz porodičnog zakonika, što se odnosi na brak, iskopirano i preneto u predlog za zakon o istopolnim partnerstvima. Do te mere je iskopirano da nisu usaglasili termine svekar, svekrva, tašti, tasta, koji se menjaju s obzirom na to da je reč o istopolnim partnerima. Mi smo insistirali na tome da se uvaže njihove potrebe koje se odnose na imovinsko, pravna i socijalna pitanja. Kao što recimo u Poljskoj postoji institut bliske osobe, tako i kod nas može da postoji set pravnih mehanizama koji će da pomogne da njihov život bude jednostavniji i da se oni ne osjećaju izopšteno iz ovog društva. Ali, nije im to cilj. Treba da se osjećaju izopšteno iz ovog društva ili treba da se osjećaju kao ravnopravni članovi? Ja zaista smatram da se velika većina njih osjećaju kao građani ovog društva, ali da zbog toga, to je moje mišljenje i moj utisak iz prakse. Nije tačno. Moj utisak iz prakse. Dakle, kao što vi poznajete određene lica, tako ih i ja poznajem. Ali mi sada ne navodimo pojedinačne primere. Moje mišljenje je sledeće. Ne možete, i shvatite to, ne možete takvu zajednicu da nazivate brak. Vređate, ali vređate moja osjećanja. Vređate osjećanja svih ljudi. Ja ne mogu da, to je sveta tajna, znači brak je svetinja. Upravo govorite tu demagošku. Pa nije demagoški. Prepisali ste iz porodičnog zakonika. Pa pročitajte predlog. A čekajte, a šta je to što se sklapa kod matičara nego brak? Evo ovako. A šta je to što se sklapa kod matičara? Kod matičara se zapravo sklapa i vanbračna zajednica, što je i sad dozvoljeno. Vanbračna zajednica izjednačena u okviru našeg pravnog poretka sa bračnom. Drago mi što ste imali vremena tražiti i pravopisne greške. Vi ste lektor? Nisam lektor, ali dovoljno sam pismena da vam kažem da je ono sramota. Zapravo bio prvi argument. Da, da, jeste, jeste. Ja nisam pisala taj zakon, stvarno ne mogu da se izvinjam. Neka porade na tome. Hoću da kažem da drago mi je što je pravopis bio vaš prvi argument kada govorimo o ovom. Ne, pravopis je dokaz koliko ste površni. Koliko ste površni, koliko ni o čemu ne vodite računa. Šta je dokaz vaše površnosti kada o ovome govorimo? Ja sam ovde iznala i pravne formulacije. Vi niste ni pročitali zakon, a zagovarate ga. A ja sam ga pročitala, ne zagovaram ga. Znači, ko je ovde ozbiljan, ko je neozbiljan? Ko je odgovoran, ko je neodgovoran? Vi ga zagovarate, vi stalno se pozivate na sve te ljude koje vi poznajete i sa kojima... Ne, ja se ne pozivam, a ja poznajem sjaset ljudi, ne želim da im navodim imena i prezimena, neozbiljno. A ne možete da navodite ničija imena i prezimena u kontekstu toga da li se slaže ili ne slaže sa zakonom koji će samo njima doneti jednu pravnu mogućnost koju sada nemaju. Vaši prijatelji... Ko je vas ovlastio da govorite u ime tih ljudi? Ko je vas ovlastio? Ko je mene ovlastio da govorim? Ko je to? Strana ambasada vas je oglasila da govorite u ime. Ja govorim u svoje ime Milice i rekla sam vam... I u vaše ime možete da govorite. Ja nemam ista prava kao i vi. Mene je ovlastilo 160.000 građana koji su mi dali glas na izborima. Ja govorim u ime tih ljudi. Ja govorim u ime. A u čije ime vi govorite? Ko je? Vladine organizacije? Izvinjam se, nisam dala treba... Šoraš fondacije. U čije ime vi govorite? Za sledeći zagarantovano pravo je da govorim u svoje ime. Pa makar samo u svoje. U svoje ime. E, u svoje ime vam kažem da niste u pravu. I rekla sam vam to čak i kad su se kamere ugasile. I da imate odgovornost prema ovome sada što pričate. Zato što ne možete na taj demagoški znači, vi pričate o ideologiji. Vi ste ideologija, Milice. Znači, ideologija toga da ćete poene da skupite isključivo tome. Vi ste bukvalno stručnjak za LGBT, odnosno za anti-LGBT. Imate li vi u svojoj agendi još nešto? Bavite li se vi ičim drugim osim ovim? Evo, gostovala sam u ovoj emisiji pred 7 dana. Znači, u pitanje je bila Kosovo i Metohija. O Kosovu? Divno. Pitanje je bila bezbednost države. A šta ste suštinski uradili? Šta ste suštinski uradili? Znate kako, ja vama ne moram da polažem račune. Vi morate, dok ste narodna poslanica. Šta sam ja uradila? Molim vas. Pa dobro, pravni sistem je tako. Šta sam ja uradila za pitanje Kosova i Metohije? Dobro znaju građani. Jer ste vi narodna poslanica, a ja sam u ovom trenutku narodna. Pitanje Kosova i Metohije nije tema. Nije tema, a šta sam ja uradila znaju građani, pa su mi samim tim poklonili poverenje, pa smo jedina stranka koja je samostalno ušla u skupštinu. Retoriku voditi i drugačije, ali evo samo pitanje za obe i time da zaključujemo. Kakvu poruku mislite da šaljemo kao država u svet u slučaju održavanja ili u slučaju neodržavanja Prajda ili Europrajda? Što se sveta tiče, svet je širok pojam. Brojne države imaju različite pristupe ovom pitanju. Srbija ima svoj vrednosni sistem. Srbija je otvoreno društvo. Uvek smo to bili i bit ćemo. Ali Pride se održava u prethodni godini. Samo, da, ali ovaj Europride je manifestacija višeg ranga sa većim brojem učesnika i analizirajući dosadašnju praksu
ovakvih manifestacija uočili smo ono što sam govorila. Prostakluk, vulgarizam, primitivizam i zaista neprimereno. Da li ja nešto vidim ili ne vidim, oni su te određene karakteristike izneli u prvi plan. Srpska javnost ne želi takvu manifestaciju na ulicama Beograda. I srpska javnost, samo time da zaključim, i srpska javnost zbog toga ne ugrožava bilo čija prava, ali brani ono što je javna bezbednost, javno zdravlje, javni moral i ono što su ustavom zagarantovane kategorije. O svemu ostalom, ja sam uvek spremna bila i bit ću spremna da učestvujem u dijalogu, da saslušam mišljenje druge strane, da uvažim određene sugestije i predloge, ali molim vas, ne tražite od mene da potirem ono što su porodične vrednosti, brak, ustav, dostojanstvo, tradicija i moral našeg društva. Jednostavno, to su crvene linije preko kojih ne možemo da pređemo. Okay. I evo, gospođo Petrović, zaključujemo i sa vama. Dakle, kako vi vidite sada, kakvu poruku šaljemo i sa svim ovim... Što se tiče, još jednu reći ću, tradicije porodičnih vrednosti, mi svi imamo porodice, porodični smo ljudi, nismo sami ubačeni ovako u Srbiju, pa kao eto, koegzistiramo. Tako da, još jednom imamo priliku da vidimo da se ne samo naša prava unizuju, nego i naša porodičnost, ajde tako da kažem. Što se tiče same poruke otkazivanja Europride-a, mi se, kako god to gledali, da je svet širok pojam, nalazimo na području Evrope, a obavezani smo pred pristupnim procesom ka Evropskoj uniji da poštujemo ljudska prava na prvom mestu kroz poglavlje 23, ako ništa drugo, ako ne kroz zdrav razum. Tako da to neće biti najsrećnija poruka. Ne kažem da naš državni vrh neće rizikovati sa time, ali ono što je jasno da u jednoj takvoj situaciji osnovna ljudska prava ne smiju biti ugrožena na ovaj način.